Ovdje imam 90 grama otopljenog putera, bio je na sobnoj temperaturi, 150 grama kristal šećera. Sad je potrebno prvo ili viljuškom ili mikserom da umutimo to, pa ćemo da dodamo žumanca. Ovdje dodajem 4 žumanca. Sad je potrebno da mikserom lepo penasto sve lepo sjedinimo i umutimo. Ovdje dodajem 120 grama brašna, ali ćemo to da prosejemo, i jednu kesicu praška za pecivo, to je 14 grama. Dodajem prašak za pecivo, pa ćemo to lepo da promešamo, a onda ćemo da umutimo belanca koja su nam ostala od onih žumanaca na početku penasto, pa ćemo da sjedinimo zajedno sa ovim testom. Sad ćemo belance da sjedinimo zajedno sa testom. Dodajemo pomalo i mešamo. Rernu sam već uključila na 180 stepeni. Evo sad vidite kako je testo lepo. Pripremila sam pleh 32 x 22, stavila papir i sad ćemo da stavimo testo da se peče. A ja ću da vam kažem koliko sam tačno pekla, ali nekih 15-20 minuta do 30 maksimum. Razvučemo lepo i odmah nosimo na pečenje. Jedan predivan starinski kolač. Ja verujem da će da vam bude poznat kad budete vidjeli na kraj. Savršen kolač. Kora je pečena, pekla sam je tačno 20 minuta. Sad je potrebno da pustimo da se prohladi, da bude mlaka, a ovdje sam pripremila 3 pune kašike džema od kajsija, pa ćemo posle da premažemo. Potrebno je da džem malo zagrejete i stavite 2 kašike vode da bi bio ovako ređi. I odmah dok je ovaj biskvit mlak, stavimo sve i premažemo. Sklonimo koru sa strane i čekamo da se skroz ohladi, a sad pripremamo fil. U jednu šerpicu stavimo 150 grama šećera. Ja koristim žuti šećer i on uopšte nije sladak. Ja stavljam znači 150 grama, a vi ukoliko smatrate da je vama slatko, vi smanjite. Dodat ću 5 punih kašika vode i stavljamo da to provri. U otopljen šećer i vodu dodajem 160 grama putera. Sve to lepo otopimo. Sad kad se otopio puter, dodat ću 100 grama čokolade. I to ćemo zajedno lepo da otopimo. Ovdje dodajem 190 grama kokosa. Dok je fil vruć, stavljamo odmah preko kolača sve. Lepo premažemo. Jedan brz kolač, kao što vidite, i jednostavan, a prelep. Sad je samo preostalo da stavimo kokos preko, da posipamo kokosom i da stavimo da se ohladi, najbolje preko noći, a onda sutra dan da sečemo štanglice. Za ljubitelje kokosa ovo je savršen kolač. Ja iskreno najviše volim kokos. Jedva čekam da probamo jer znam da je ovo jedan savršen starinski kolač. Kolač obično trebamo da sečemo na male štanglice. Toliko je lep i lepo se seče kao što vidite. Predivnog ukusa, mi smo već probali naravno, pa može ovako na uske štangle, a može i na kocke. Može da stoji danima, što više stoji, donja korica je sve lepša, ukusnija. Pogledajte kako samo on lepo izgleda. Koji su jednostavni za pripremu, a svi ih rado prave. Ovaj predivan biskvit koji je rupičast i puno fila za obožavaoce kokosa, savršen kolač. Biće mi drago ukoliko budete probali ove kokos štanglice, starinski kolač koji je možda i zaboravljan, uz šoljicu kafe ili čaja sa prijateljicom ili komšinicom, stvarno nema ništa lepše. Pišite vašu Aurori u komentarima
Pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.